I šta je to tamo? Odlično, uspeo sam da ih prevarim. O ne, tamo je kaktus. Šta? I šta sad da radimo s ovim? Dobro, da vidimo kartice. Demon je dobio polizati, tako ti treba. A ja zagristi. A šta je kod Baby-a? Ništa, blago tebi, druže. Hajde, prvi je Demon. Čekaj. Derpi će to uraditi umjesto mene. Hajde, probaj da poližeš. Šta? Nećeš to da uradiš? Jasno, beskoristan ljubimac. Morat ću sam. Plašim se. Moj demonski jezik savio u bodljama. Stvarno? Ali znam šta treba da se radi. Imam pincetu. Sad ću da izvučem sve bodlje iz tvog demonskog jezika. Eto, gotovo. Ovo je za tebe, izvoli. Već, ali nisam spremna. Dobro, moram nešto da smislim. Imam mač. Sad ću da se rešim bodlji. I idemo. Da, tako je bolje. A sad ću iseckati kaktus na komadiće. Savršeno. Sad ću probati. A vidi, imam sirup. Ne, ti ne smeš. Sama ću pojesti kaktus. Da, sad ću dodati slatki sirup od jagoda. Wow, to liči na neki kolač. Kako vam se čini, a? Jasno, niste oduševljeni? Dobro, sad ću da probam i da vam dokažem da je to ukusno. Da, to je dobro, stvarno. Mada čekajte, sad sam osjetila ukus kaktusa. Odvratan je, povratit ću. Oj. Hajde da zajedno podignemo ovaj poklopac. Kako vam se čini ideja? To je torta. Dakle, kakve ćemo kartice dobiti? Ja ću da ližem. Imala sam sreće. A demon je dobio ništa. To znači da Baby treba da zagrize. Blago tebi. Da li ja ću početi? Dakle, moram da poližem ovu tortu. To će biti lako. Krem je tako ukusan. Teško je zaustaviti se. Polizat ću sav krem. Čekaj, Rumi, prestani. Hoću ja. Rumi, stani. Daj mi da pojedem tortu. Ne, dok ne poližem sav krem, ne dam ti. I šta da radim? Ona će upropastiti tortu. Tačno. Pokušat ću da ukradem tortu od Rumi. Aha, tako je. I obavezno treba staviti masku. Hej, daj tortu, odmah. Odlično, moj plan je uspeo. Rumi, toliko si se uplašila da si mi istog trena dala tortu. Sad konačno mogu da je pojedem. Okej, kad već toliko želiš, evo ti lice u tortu. Tako je bolje. Jesi li osjetio ukus, a? Što? I vama je to smešno? Sav sam u torti. Ali to me ne sprečava da je probam. Baš je ukusno. Da, sa lica sam već skoro sve pojela. A sad ću pojesti sve ostalo. Da. Ej, Baby, ustaj! Već dugo spavaš. A vreme je da vidimo šta je pod poklopcem. Podižemo. Je li to hrana za pse? Baby, a čemu se ti raduješ? Pa to je hrana za pse, razumeš? Dobro, ti ćeš je jesti. A ja? Ne, odvratno. Demon nema ništa. Blago njemu. Okej, ja počinjem. Baš bez veze. Šta? A zašto oči nije postala tako velika? Kakav užas. To je sigurno demon uradio. Dobro, probat ću. Uzet ću jedan komadić i lisnuti ga. Zamislit ću da je to neki keks. Odvratno. Ideja. A šta ako poprskam usta? Mentol osveživačem. Odlično, bolje mi je. Rumi, pošto si završila, sad je red.
Pokušat ću da ubacim usta. Nisam uhvatio. Hajde, upadaj mi usta. Oprostite. Uspelo je. A sad ću dodati mlijeko u pseću hranu. Obožavam mlijeko. Da, tako je. I uzet ću veliku kašiku. To je to, sada mogu da probam. Ovo je bolje od pahuljica. Neverovatno. Stanite, sklonite ruke. Ja sam prva. Da vidimo. O ne, crvena paprika. Dobro, hajde da saznamo kakve smo kartice dobili. Demon je dobio polizati. Ja imam ništa. Dobro je. Baby treba da zagrizem. Dobro, znači demon počinje. Stani, a gdje je on? Gdje je nastao? Rumi, evo ga ovdje. Nećeš daleko otići, demone. Hajde, moraš polizati papriku. Zaslužio si to. Izvoli. Dobro. Ne plašim se. Uradit ću to. To je bilo lako. Što nije u redu? Moram nešto da popravim. Eto, tako je bolje. Izvoli, sada liži. Šta? Okej. Joj, kako je ljuto. Moja usta, moj jezik, u pomoć! Dobro, sad ću da te ugasim. Fuj, pljuvačka, kako odvratno. Baby, uzmi papriku, odmah. Dobro, odmah ću da probam. To je jako ukusno. Šta? Ne mogu da verujem. Eto, skoro sam sve pojeo i to uopšte ni ljuto. Hvala, ljudi. Ja ću podići poklopac. Ne, ja ću. Ne, ja ću. Dosadni ste, ja ću da pogledam. To je žele sa ukusom Huba Bube. Gledajte. Hajde da vidimo kartice. Ja ću da ližem. A ti ćeš da jedeš. A šta je kod baby-a? Ti odmaraš, druže. Ne brini, možeš da gledaš kako ja ližem žele. Dobro, sad ću da ga istisnem. Hajde. Nešto nije u redu. Neće da izađe. Dobro, uvući ću jezik unutra. O ne, jezik mi se zaglavio. Ne. Baby, pomozi. Šta? Jao, ti si kao i obično. Dobro, vučem. Hajde, sad će još malo. Sve će biti u redu. Ostalo još malo. Skoro sam uspeo. Ovdje je već hladno. Uspelo je. Moj jezik. Sve je u redu sa mnom. Ali moj jezik dug je metar. Najmanje. Moram što pre da ga spakujem nazad u usta. Hajde. Jao, fuj. Tako je bolje. Bilo je zabavno. Hvala na pomoći, baby. Dakle, a ovo dajmo demonu. Prijatno. Dobro, sad ću da zagrizem žele. To je tako slatko i ukusno. Sviđa mi se. Eto, brzo sam sve pojeo. A sad će biti balon. Ispalo je srce. Šta? Kako odvratno. Šta? Sad mi je cela ruka lepljiva. Odvratno. I kako sad da skinem to? Da sve zbog tebe. Gadno. Sad ću ja da pogledam. Dugme? I čemu služi? Ne brinite, sad ću da pritisnem. Wow, to je lizalica. Hajde da vidimo kartice. Baby treba da zagrize. Rumi je dobila ništa. A ja ću da ližem. Okej, ja počinjem. Jeste li sigurni? Da, hajde. Da, hajde.
Poliži to već jednom, budi hrabar. Dobro, ali ovaj miš unutra me plaši, tako je odvratan. O, ali zalica je jako ukusna. Bravo, uživancija. Hej, samo se nemoj zaneti. Da, baby, upravu. Treba njemu ostaviti. Uzmi. Hvala. Baš samo gladnela. O, demon je bio u pravu. To je tako ukusno. Hoću da pojedem sve do kraja. Ja, ovo će potrajati. Hajde da se igramo nečega. To je tako zabavno. Ja sam pobedila. A sad ćemo staviti maske. Jer ti lice izgleda tako suvo. I daj mi svoje nokte. To je užas. A sada hajde da igramo Uno. O ne, izgubila sam. A šta je sa babyjem? Već je stigao do slepog miša. Hej, baby. Pogledaj. Što? Živ je. Pomera se, kakav užas. Odlazi od mene. Bežite, ljudi, sad će nas napasti.